Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije, svi Srbi, magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je predsednik Narodno-slobodarskog pokreta, gospodin Miroslav Paravić. Pomoz Bog, gospodine Paraviću. Bog ti pomogao, Dejan, i pozdrav za tebe i pratioci kanala Srbin Info. Gospodine Paraviću, evo danas smo imali i sednicu Skupštine grada Novog Sada. Bilo je tamo baš burno i građani su upali, opozicija je tražila smenu gradonačelnika, to se nije desilo, pa možete da nam date komentar celog događaja, pošto ste vi i Novosađanin. Pa znate kako, ne bih taj događaj u Novom Sadu izdvojio iz ukupnog ovog ambijenta koji se stvorio nakon pada nastrešnice u Novom Sadu i plašim se da taj politički kontekst u kome se čitava ova priča vodi ide lagano ćorsokak, jer dobili smo praktično dane mrmota. Identično izgleda Skupština Srbije, Skupština Novog Sada, nedavno u Kraljevu, nezavisno dakle gde zaseda, vi sad imate jednu vrstu takmičenja unutar opozicionih redova tih parlamentarnih stranaka, ko će da ima burniju, glasniju reakciju, ko će da ima veći broj guranja sa policijom ili sa ovim ljudima iz SNS-a, ovim statistima koje oni šalju. I to sve ukupno, po mom dubokom uverenju, ne šalje baš sjajnu sliku širokoj javnosti. Zašto to mislim? Pa zato što svaki događaj naredni je isti, ali slabiji po intenzitetu. Dakle, to je očevidno. I taj pritisak koji vi imate kao neka vrsta političke strukture na strukture bezbednosti ove zemlje ili na strukture parabezbednosti koje ima SNS su sve manji i manji. I dolazimo u poziciju da, nažalost, parlamentarna opozicija zvuči kao mačiji seks u februaru. Dakle, ni glasnijeg, a ni slabijeg, da tako kažem. Znate, i ja mislim da to ne treba dalje tako, zaista. A zašto to mislim? Pa zato što sa druge strane imamo drugi paralelni proces koji vodi narod manje više sam i koji se opet jako dobro vide u Novom Sadu juče na protestu bivših učenika Jovine gimnazije. I vi ste tamo imali juče u sred radnog vremena u jednom spontanom događaju više hiljada što sadašnjih, što bivših učenika Jovine gimnazije i onih ljudi koji su, da kažem, njihovi prijatelji, supružnici i tako dalje i tako dalje. Ali uglavnom su to bili ljudi koji su bili učenici Jovine gimnazije, što u Novom Sadu, slično kao u Beogradu sa onim beogradskim poznatim srednjim školama, imaju jednu vrstu identitetskog ke priče, imaju jednu vrstu simbola. Ja znam kad sam došao da studiram u Novi Sad, da je bila ta fama, ovo su ljudi iz Jovine gimnazije. Znači, oni su prosto imali jednu vrstu statusa elite još čim su završili tu školu. I sad Vučić i Vučević su krenuli da se obračunavaju sa simbolom Novog Sada i tu su počeli jako da gube. I juče je bilo praktično rušenje svega onoga što su naprednjaci gradili u niz godina unazad, jednim govorom jednog mladog čoveka genijalca i jedne starije gospođe profesorke u penziji od 84 godine. Dakle, dve generacije, dva naraštaja, jednog 20-godišnjaka, jedne žene od 84 godine su praktično svu Vučićevu propagandu, sve priče oborili u čas. I Vučiću očajnički onda treba da mu se ne dešavaju takvi događaji, nego da mu se dešava ovaj dan mrmota, ovo o čemu sam pričao na početku. Nepotrebno, višak, bez efekta i na kraju bez poente. Jer kako da vam kažem, mesec dana traju guranja sa statistima Srpske napredne stranke i sa policijom i za tih mesec dana se nije desilo apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Znate, mora se znati kada da se stane sa nekom aktivnosti. Dobro, probali smo, imali smo proteste, imali smo sve to,
Sada nam ne treba taj vide, nama trebaju masovni pritisci na ulici kakav je bio onaj ispred Jovine gimnazije. To nam treba. To treba Srbiji, to treba opozicionoj Srbiji. Znači, Srbiji trebaju, opozicionoj Srbiji trebaju uspešni protesti. Oni koji vidljivo nanose štetu režimu. Ovo, po mom, opet kažem, ja se ograđujem, to je moje mišljenje, ovo kako sada ide, ovo što vodi ta politička struktura parlamentarna, ide u nigde, ide u dan mrmota i ide u jednu vrstu gašenja, ali sa alibijem. Gde će onda parlamentarna opozicija kaže, pa eto, mi smo probali, mi smo se gurali, mi smo sve uradili, ali eto, nije nam se dalo, ali bit će naredni put bolje. A vlast će da kaže, eto, vidite ovi nasilnici, vidite da su oni za građanski rat, a mi smo za rad. I onda imate kampanju vlasti rad, a ne rat, gde se ovo sada sve uklapa u tu njihovu kampanju, plus ovo što se dešava u svetu i u Južnoj Koreji i na Bliskom istoku i u Siriji i u Ukrajini. Oni kažu, evo, ceo svet ratuje, a mi radimo. Vučić radi, naprednjaci rade, a evo ovi ludaci iz opozicije u Srbiji, oni hoće isto građanski rat. Nećemo valjda građanski rat. Ja ne znam nikoga ko će reći na kraju posle takve kampanje, e jeste, mi smo za opciju građanskog rata, a protiv smo toga da Srbija radi. Znači, ne smemo uskakati u kampanju. Ja mislim da sam ja od prvog dana, baš sam kod tebe dao tu izjavu kada je bio prvi ovakav slučaj, rekao sam, ljudi, to tako sigurno nas neće dovesti do željenog rezultata, a željeni rezultat je erozija režima Aleksandra Vučića i pre svega njegove lične popularnosti, a to se najviše postiže onime što je spontano, narodski i onda dobro politički artikulisano. Dobro je bilo ovo kod Jovine gimnazije, dobri su bili skupovi onih prvih dana nakon tragedije, ovo između, pogotovo ona fingirana tuča u Skupštini, a i sada ovo u Skupštini Novog Sada, to u principu ne donosi neki pozitivan rezultat po opozicionu javnost u Srbiji. Više dovodi ljude da se sklanjaju od teme nego li što se u tu temu uključuju. To govori i broj ljudi koji su na ulici na kraju krajeva. Da, e sad imali smo tu skupštinu, ali imamo i u Novom Sadu kao i u Beogradu da studenti idu u blokade i u proteste. Kako to komentariš? E, to je nešto drugo. To je u kontekstu ovoga što sam vam rekao da se desilo kao pozitivno kod Jovine gimnazije. Ista situacija i kada studenti kreću u pravcu borbe, ne samo za ovaj slučaj koji je sve nas, evo već mesec dana, drži u jednom raspoloženju koje nije dobro, raspoloženju frustracije, besa, beznađa i svega onoga što se širi od kada je ta nastrešnica pala na ovih 15 ljudi, ubila ih i sve nas na negde trajno, rekao bih, osakatila. Ali ovo što se dešava na univerzitetima, beogradskom, donekle novosadskom, mada dominantno na beogradskom, je to su dobre stvari, to su pozitivne stvari. To je nešto što svakoga može da pokrene. I mlade, ali i njihove roditelje i deke i bake, jer ne postoji niko ko može da ostane ravnodušan spram toga kada vam mladost, a evo i ja koji imam 40 godina, već imam tu distancu vremensku prema nekome koji ima 20 godina. Kada 20-godišnjak ili 15-godišnjak ili 25-godišnjak ima razloga da se buni, onda i ja kao neko koji imam 40 godina dobrano trebam da se zamislim. I onaj koji ima 50 i onaj koji ima 70. Dakle, i to su dobre, to budi ljude, to budi nadu. Jer znate, generacije školaraca, srednjoškolaca, fakultetlija i to, oni su budućnost. Svi mi smo na ovaj ili onaj način već prošlost, a oni jesu budućnost. I kada budućnost progovori jezikom sadašnjosti, onda je to osnov za društvene promene. I to je jako dobro, davno se nije desilo ovo. I mislim, u moru nesreća koje su nas zadesile, to su pozitivne stvari. Jer opet da se vratim na ovaj politički deo. Evo u Novom Sadu šta se desilo. Da li znate da su dva poslanika, odnosno odbornika opozicije, u tajnosti glasala za opstanak gradonačelnika Đurića na vlasti? A se zna ko su? Pa ne zna se ko su, glasalo se tajno. Ali to su vam igre vlasti.
jer je vlasti bilo stalo da pokaže da u redovima opozicije ima svoje ljude koji su spavači, koji su preletači, koji su ono loše. A zimski prelazni rok je pred nama. Letnji je Vučić završio sa dosta prebega, u zimski ulazi. I to u takvim okolnostima u kojima se to u Novom Sadu desilo što se desilo pre mesec dana, imate da su dvojica odbornika opozicije glasali za Đurića. Verovatno ćemo mi za mesec, dva, tri, pet saznati ko su. Možda nećemo saznati nikada, ali je faktičko stanje da je 48 njih glasalo za, a 46 nominalno je u vlasti. Zato to nije najbolja poruka. Ako niste sigurni da će poruka da bude dobra, onda bolje da, znate, jer vi ste sad imali, šta je vlast uradila? Opozicija je zahtevala sednicu Skupštine, vlast je zakazala, rekla, evo, imate sednicu, opozicija iznala sve što imala i dobili smo rezultat da je dva iz opozicije prešlo u vlast. Znate, u tim nadmetanjima, i to ljudi gledaju, nemojmo da budemo mi, da pomislimo da ljudi to ne prate. Na kraju vlast će se potruditi da to svi vide. Druga stvar, šta znači, imate vanrednu sednicu Skupštine, ona se završi kako je bilo očekivano da se završi, jer ako nemate većinu, onda ne možete očekivati od naprednjaka da će savez da im proradi, da će oni sad da glasaju za opoziv svog gradonačelnika. To nije se moglo očekivati. Ali se moglo očekivati da će da kupe neke odbornike sad na tržištu, što se desilo. I s druge strane, šta onda znači pokušaj upada u Skupštinu grada Novog Sada? Prvo, Vučić je jutros to najavio. Svi mediji su to jutros najavili. Pa ako vam je već provaljena akcija, onda je ne radite. Drugo, logički da postavimo, ako ste zahtevali vanrednu sednicu Skupštine i dobili, ako se skupštinska rasprava završila kako se završila, a ponovit ću, završila se očekivano, pa čemu onda upad u tu istu Skupštinu? Da li se nešto desilo što nije bilo predviđeno? Pa sve se desilo kako je bilo očekivano i predviđeno. Čemu onda upad? Pa bolje onda da nije ni održavana sednica, nego da se sve održalo ispred. Ono što ja i predlažem sve vreme. Šta radi opozicija u institucijama sistema? Šta? Šta radi opozicija u podnošenju prijava sudu, tužilaštvima i ostalo? Pa već smo zaključili da su to okupirane institucije. Očekujete nešto od takvih institucija? Pa ne. Pa što onda Skupština nije održana, na primjer, ispred Skupštine grada, gde bi odbornici opozicije ispričali sve ono što bi ispričali unutra, gde bi se obratili ljudski narodu i gde bi se razišli. A ne, vi ste ušli u instituciju sistema, legalizovali je, tamo naravno imali burnu raspravu, ali ona ne znači ništa, jer krajnji rezultat je takav da ste imali dva odbornika manje nego što ste imali pre nego što je rasprava krenula. Znate, o svemu tome treba razmišljati. Jer ono kaže, znate, ja nisam parlamentarna opcija. I Bogu hvala što nisam u ovom momentu parlamentarna opcija, pa mi je možda i lakše neke stvari da sagledavam sa strane. Ali sve ovo što opozicija radi, nanosi štetu i meni, nanosi štetu Dejane i tebi, i tvom kanalu i tako dalje. Pa pogledaj samo preglede kad imaš live na prvim skupovima koje narod spontano organizovao i sada kada nešto opozicija radi. Pa to je 10 puta manje pregleda ima. Ode prosto, eto, odradimo jednu analizu i dođemo do tog zaključka. Pogledajte na društvenim mrežama ovo juče što su radili bivši učenici Jovine gimnazije i sve ovo što sad radi opozicija. Pa to je 10 puta manje pregleda. 10 puta, znači shodno tome manje uticaja na široku javnost. Pa hajde da radimo ono što ima 10 puta veći uticaj, a ne ono što ima 10 puta manji. Baš me briga da li će se profilisati još jedan lider opozicije. Svakako sve zajedno opozicija kad se sabere nema više od 20%. I sad u tih 20% da će da iskoči jedan, drugi, treći, peti ili deseti, baš me briga. Nama treba 51%. Nama treba da Vučića svedemo na još manji broj pozitivnih poena. Sada je ispod 40% pozitivnih poena. Nama to treba. To je put u njegov slom. A ne jalovo guranje širom Srbije koje nije do sad donelo ništa. Ništa, niko, niti je puko bar jedan šamar da je naprednjak dobio, pa da kaže evo nekog naprednjaka smo istukli bar, pa da to bude, kao što je Crni onog naprednjaka isprebio kad je krenuo bagerom na ljude, i to je izazvalo onu reakciju ljudi i gazelu posle proteste zbog litijuma i tako dalje i tako dalje. Pa što neko nije Crni? Ja nisam sposoban, evo ja priznajem. Ja bi možda i reagovao kod Crni, ali ne znam. A brate, vi se pozivate već danima i danima i danima i nema ni jednog crnog da iskoči iz mase pa da tog batinaša onako složi kao što je to Crni uradio.
To bi možda bila inovacija, to bi možda bila nova vrednost, to bi možda doprinelo da ljudi masovnije posle izlaze, ali toga nema. Nego imamo, guramo se, onda vidite, a joj, evo došli batinaši. Pa šta ste očekivali? Od naprednjaka jeste očekivali nešto drugo, pa niste. Znači, ili da imamo da svi budemo crni, ili, brate, da promenimo strategiju i da se bavimo onime što donosi rezultat. Ovako rezultati idu samo Vučiću u prilog. I za kraj da vas pitam, izašli se sa informacijom da je ipak dokumentacija za železničku stanicu Novi Sad pronađena u arhivi, pa možete da nam malo pojasnite? Pa reč je o onoj originalnoj dokumentaciji na bazi koje je i građena železnička stanica. I ceo problem i slom i pad nadstrešnice je nastao zbog javašluka. To smo već svi zaključili. Jedan deo tog javašluka je bilo i to što projektantima rekonstrukcije železničke stanice nije bila dostupna originalna dokumentacija. Ja sam o tome pričao, mislim i kod tebe, i pokazivo njihov izveštaj gde su oni rekli nama prosto nije dostupna dokumentacija i shodno tome neke stvari ne možemo ni da planiramo adekvatno. Zašto ona nije bila dostupna? Ona nije bila dostupna jer je ta zgrada u Vase Stajića 2 u Novom Sadu, to je inače strogi centar Beograda, centar Novog Sada, pardon, i nalazi se odmah naslonjeno na jedan kompleks koji se zove Pupinova palata, koju je gradio Galens, i zbog koje je promenjen urbanistički plan centra Novog Sada, gde je podignuta značajno spratnost, inače tu bila mislim do 4 sprata ili do čak 3, nešto je bilo relativno nisko i sad ta zgrada železnice u Novom Sadu se nalazi na zgodnom mestu, dakle u nastavku te i mogla bi još da bude jel te podignuta i proširena da tako kažem i onda su postojala razmatranja da se ta zgrada da privatniku, kao što je inače Prokop ova stanica u Beogradu, ona je privatno javno partnerstvo, ona nije baš samo vlasništvo države Srbije, nego tamo ima dosta toga što je gradio investitor privatni. Slična je ideja bila i sa tom zgradom u Vase Stajića 2 i onda su tu arhivu manje više svi na neki način zaboravili, a pogotovo što je sve rađeno u periodu kada je vršena rekonstrukcija, odnosno reorganizacija železnica Srbije. Jer Železnice Srbije su nekad bila jedinstveno preduzeće, a onda je iz jedinstvenog preduzeća izvučeno više različitih firmi. Kargo, infrastrukture železnice, železnice objekti i tako dalje. Dakle, to je podeljeno na 4-5 različitih firmi i onda se tu ne zna ko pije, ko plaća. Dakle, tu je pola zgrade od jednih, pola od drugih. Kao i ova železnička stanica u Novom Sadu. Ona je jedan deo pripada jednoj firmi, drugi deo drugoj, treći deo trećoj. I ceo taj kuršlus je nastao jer prosto je ta zgrada u Novom Sadu zaboravljena u nadi da će ona biti prepuštena nekom privatnom investitoru da se odradi ovo što sam rekao da se ona verovatno sruši i da se izgradi nova veća u skladu sa novom spratnošću koja je u tom delu grada dozvoljena. E sad kad se ovo sve desilo, onda su se svi setili te zgrade u Vase Stajića 2 i setili su da tamo postoji arhiva i naravno našli su celu dokumentaciju u arhivi jer je ona tamo uredno pohranjena i sačuvana, međutim sad je ta dokumentacija samo mogla da služi da se vidi šta je trebalo da se radi i kako je trebalo da se radi, a kako nažalost nije urađeno pa je došlo do čitave ove tragedije. I dodao bih još i to, da, u tom periodu reorganizacije firma Železnica Srbije, vi ste imali još jednu stvar. Širom pre svega Vojvodine. Stotine i stotine kilometara pruga. Ja sam imao podatak, čak možda prelazi i u 1000 kilometara različitih pruga, je demontiran u ovih 4-5 godina unazad. O, Demonti... izvinite, mislite skinut, pokraden. Tako je, ne pokraden, prodat u staro gvožđe. Znači, zvanično su železnice prodale pruge u staro gvožđe. Po ceni nižoj od cene kilograma gvožđa koje se prodaje na tržištu sekundarnih sirovina. Dakle, bukvalno, evo ja znam, znači ja u mom selu, dakle sam ja u Jaša Tomiću, je pruga pre 3 godine demontirana. Dakle, išla je pruga Vršac-Temišvar i čitava pruga od Vršca do granice sa Rumunijom je demontirana. Isto tako od Zrenjanina ka ovoj pruzi znači od Zrenjanina do Sečnja. I širom Vojvodine takvih pruga je skinuto više stotina kilometara.
da praktično objasnim. Neko je uzeo i rekao, ove pruge nam više nikad neće trebati. Došla je privatna firma i odnela sve što je valjalo. Odnela je gvožđe i prodala ga na tržištu sekundarnih sirovina. To gvožđe je verovatno pretopljeno, pretpostavljam, ili u Železari Smederevo, ili u nekoj od manjih livnica, možda u Sremskoj Mitrovici ili negde tako. Napravljene su od tog gvožđa gvožđe za gradnju, koje košta puta 10 u odnosu na ono što je kupljeno. Neki zdravi pragovi su prodati, verovatno opet Železnicama, jer ne znam kome drugom bi bili prodati. Deo šljunka koji je bio adekvatan je isto tako odnešen i prodat za nasipanje puteva. I uglavnom, razgrabljeno je sve što je moglo da se razgrabi, prodato je sve što je moglo da se proda. U tom periodu reorganizacije Železnica Srbije i u tom istom periodu paralelno je vršena samo gradnja ovog kraka Novi Sad-Beograd i Novi Sad granica sa Mađarskom, a u međuvremenu, kažem, sve druge pruge su demontirane i bukvalno prodate u staro gvožđe, a ove zgrade koje su vredele nešto, između ostalog i ova zgrada u Vase Stajića 2, pošto je u centru Novog Sada, ona je bila predviđena za takođe prodaju privatnom investitoru po principu privatnog javnog partnerstva, da se kao gradi kombinacija poslovnog centra gde bi deo imala Železnica, ali gde bi imali privatnici, opet kažem kao prokop u Beogradu što je. E, u svem tom zamešetajstvu je nestala arhiva, odnosno zaboravljena je arhiva dok se nije desila ova tragedija, onda su je se setili, ali opet kažem za ove žrtve i za njihove porodice to prekasno. I opet i za to neko mora da odgovara. Dakle, sad kad već pričamo o Železnicama, ajde da pričamo i o tom zločinu da su demontirane pruge i da su prodate u staro gvožđe, od kojih mnoge su bile u voznom stanju. Prosto prodate su, a da su mogle da budu korišćene makar u kontekstu za prevoz robe, ako ne putnika. Jer železnički saobraćaj je jeftin saobraćaj, mnogo bolji nego kamionski, ne oštećuje puteve, manje se troši goriva i sad da vam ne nabrajam šta su prednosti železničkog saobraćaja, a mnogi od tih pruga koje su brzom reakcijom Vučićevog režima prodate u starog vožnje su mogle da budu korišćene i bile su korišćene manje više u momentu kada su proglašene za nepotrebne i kada su demontirane i prodate. Eto, to vam je Srbija u malom. Naravno, dok mi gledamo ova nadgurivanja, viku, dreku koja zaglušuje ovu suštinu problema, Vučić u pozadini već lagano vodi tu kampanju rada, ne rat, a u principu je pokrao sve što je mogao da pokrade i sa tim pokradenim parama planira da vodi novu predizbornu kampanju i da u dogovoru sa opozicijom, a već vidim da i Nestorović i slični predlažu nove parlamentarne izbore, što opet naravno odgovara samo Vučiću, kao što to bilo 2023. godine posle Ribnikara, pod istim uslovima naravno, jer Vučić neće da menja uslove, ukoliko pak ne bude nateran. A da bismo ga naterali, ponovit ću i zaključit ću, trebaju nam akcije kao što su bile ispred gimnazije Jovan Jovanović Zmaj, dakle trebaju nam akcije koje će narod prihvatiti, a ne koje će služiti za nadgornjavanje između opozicionih lidera i njihovom međusobnom obračunu. A ja se plašim u kako nam je stanju opozicije, uskoro ćemo doći u situaciju da će se oni među sobom pobiti ispred kordona policije i da će onda policija morati da ih razdvaja, jer toliko se trude da uzmu lidersku poziciju unutar opozicije, da kažem da će im doći na kraju do tuče ili do ovakvih prebega kao što se desilo u Novom Sadu, pa su umesto da vlast ima 46, vlast od danas ima 48 odbornika podršku, što je sramotno. Gospodine Paraviću, hvala vam što ste dali izjavu za Srbinu. Hvala vam na prilici. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.